Ljudi moji, Impe je postao najveći kriminalac Los Santosa i moramo da ga ulovimo. Znači, evo ga, on trenutno pljačka banku i ima taoce. Vi lajkujte video ako želite da ja postanem kriminalac i da on mene ganja. Tašti, znači, pored što ga ja ganjam, znači, ganja ga još 100 policajaca i ovo će da bude jako, jako zanimljivo. Šta je, brate? Ovo će da bude jako, jako brzo, ja bih rekao. Hajde, pazi, vidi nešto. Znači, stvarno ima dosta policije, ljudi, jako je teško. On mora za određeni vremenski period, znači sad prvo mora opljačka banku. Znači, ovo su kamere uživo, prenos uživo, šta Impe radi trenutno. Impe, halo, jel to hakuješ, jel? Hakujem. Ljudi, on sad hakerše i tu je bukvalno ušao u glavni sef, glavne banke. Mislim, ono, nemam šta drugo da vam pričam. Znači, vidite i sami šta i kako. Šta je, brat? Pa mi imamo policajaca, da ti sabotira nje. Moral, slušaj, znači, pored policajaca u autu, razumiješ, znači, imaš jedan helikopter ili dva helikoptera. Znači, bit će ti jako teško, ali nema veze, ako uspije svaka mu čast. Nema od mene ništa, Šone. Brate, skoncentriš se, nemoj me razočarati, znači, hitno je. Nema, skoncentriš se, pa milijon policajaca napoju. Buraz, znači, vjeruj mi, ja navijam kao policajac za tebe. Gdje to ima, ljudi moji, nema nigdje, ali, bože moj. Sam ti ima gume buše, znaš, onim. Ne mogu njima, međeden. Evo ga. Vidio ovaj kako je stao. Evo ga. O, ljudi, pogledajte. Inače, ovo su sve pravi ljudi. Znači, nije modovano ništa. I jako će biti zanimljivo. Impe ima 10 sekundi ovaj fori da pobjegne. Eto me, buraz. Impe, idem, brate, idem, buraz. Odmah sam iza tebe. Hop, joj, auto mi je katastrofa. E, Impe, šta da se ja pazim? Ne mogu ih sabotirati, ja tebe ganjam. Impe, odmah sam iza tebe. Govor mi gdje ćeš skrenuti, buraz. Jao, brate, uhapsit će i mene, slušaj, pa ja tebi hoću da pomognim, ako me razumijete, ljudi moji. Ajde, evo, pravo idemo. Pravo idemo, dobro, dobro. Pazi, helikopter iznad tebe. Ma Impe, ba. Čekaj, ajde. Ja tebe moram ulov, brate, nema laž, nema prevari. Nema me lovit, alo. Moram, brate. Znači, ljudi, inače, vidite ovdje desno, boosted, šta je cilj? Ja da reci ljudima, Impe, ti sad malo. Cilj je da dođem do aerodroma i da uletim u avion. Tako je, da se ukrca na avion i da pobjegne sa velikim, velikim parama, znači milioncu u pitanju. Novca. A jel moguće ovo da su ovi policajci ovoliko loši? Pa buraz, ja sam drugi iza tebe, a ti s meni odmahu dobro. Gdje, zaključi malo. E, lik ti je za petama jedan. Lik ti je jedan za petam, pa joj pogledaj na cmeđe da jedan. Ne smijem. Pogledaj slobodno, ba, Impe. Ne smijem što... Halo, stiću te ja, buraz, vjeruj meni! Impe... Nećeš, moći odinoći... Impe, ovi se restartuju, bro, lažiš. dobro voziš, brat. Ali ti moraš prvo jedno desetak minuta da voziš ovaj... Prije desetak, brat. Jao, šut. Kakvi desetak. Dobro. I dalje helikopter mi... Uzao sam boost. Oj, ne valja, moram restartovat, ljudi, ovo mi je najbolji zato što se spunujem odmah blizu njeg. Impe, gdje si to ti? Jao, brate moj, gdje si otišao? Helikopter me prati... Čekaj, ja sad moram da restartujem da bi opet bio blizu tebe nekako, ne bi me spunalo. Tako je... Joj, nisam trebao ovam otići. Joj, Impe, jesi to ti tu ispred? Nisi ovaj policajac. Dobro. Ne znam, ali gdje je aerodrom, brate? Oj, burat, pa doće ti, checkpoint će ti doći na kraju. Aha. Inače, toliko ima puno ljudi da na momente za frame dropa, ali to je do servera ljudi, znači, iskreno. Joj, jesam profesionalan, Impe, halo, ako pobjegneš, znači, nama, svaka čast, ja te vidio nisam. Mislim, vidio te ono malo na početku i to je to. Dobro, bitno je dobro voziti, realno. Uspori, brate, malo, jao. Au, ovdje će da mi presjeku. Jao, ljudi moj. Čekaj, dobro se rekao, idim ja ovamo. Jaaa. Šta je, jeste to safatal? Nisu. Jel lažiš da nisi? Uuu, izvukao sam se. Eto me. Jao, kako sam. Oj, pusam. Op. Kako sam se izvukao. Bravo. Što ja navijam opet za tebe, bole, ja sam budala. Ma ulovte ga, bole. Joj, ljudi, ja loše vozim totalno, ali auto mi je nezgodno, znači. Imao sam boost, to je bitno. Da krivina nije nikako auto, iskreno. Opa. Nije ovaj prst nešto, vjeruj ti meni. Znam da nije, ali zato je... Vidi ovaj mene moj zeznu. A brate moj, ovo nema nigdje. Kakvi debila ima. I jao, buraz, malo igrače laguju. Ja, dobro je. Tu sam, Impe, iza tebe sam. Iza tebe sam. Uj! Ne, lažeš. Dođi vam. Ne mogu se, jedan zapeo sam. Halo. Tu si. Gotov si, Impe. Molim te. Halo. Ne, Impe, meni se gume izbuše. Brate, ja... Tu si, Impe! Tu si! Ne.
To je to, to je to! Ljudi, pogledajte ove ludla! Mislim, ove ludnice! GG, pa brate, to je ono, pa to je ono! Halo, pa to je fazon, znači, u svakom slučaju, Impe! U svakom slučaju, tebi svaka čast, burac, koliko si dugo bježao? Jel piše vremenski? Ne znam, ne piše. Ljudi, napišite dole u komentarima. Pa jesi što jest. Znači, vrijeme je da preživimo na kockama, inače ljudi moji, feske me se ugasio, ali bože moj, šta da se radi, tako je kako je kad snimate non stop, razumiješ, znači to se mora da desi. Impe, halo, zajedno smo u timu, brate, idemo, jači smo nego ikad, znači imamo kamion, imamo sve, ali... Ja, bitno je da budeš u sredini samo, a? Slušaj, brate, ja mislim da će on mene lagano da izvrnu. Sam da ti kažem to. Prvi val, da preživimo i to je to. Pa ja se nadam, jao, Impe. Eto, eto ti vala i kamiona tvog. Uzmi viće kamion, nisam još. Op, dobar, tu si, nemoj pasti i tamo, Impe. Dobro. Oj, ljudi moji, ludila. Drž se, Impe, sredi, brat. Sam se pazi. Držim se. Ne, mene izvrnu lik. Lažeš. Helpaj, molim te. To. Ne, Impe. Ne. Ej, ne mogu ti pomoći. Izvrnu me, brate, lik, jel moguće ovo na drugom levelu? Ti iskriv. Jesi mi rekao malo prije, uzmi kamion. Pa evo, uzao sam ja kamion, pa šta? Gdje si ti da te spektitam? Ajde, barem tebe da spektitam. I to ćete spektitati svog lica, brate. Znači, kada ja vozim, a ti voziš. Gdje si ti? Eto te, ej. Ne. Dobar. Jo, ali si imao sreće. Ne! A kakve sreće, brate? Nemo svi na mene. A sad je vrijeme za rundu broj 2. Plavi su inače pobjedili prvu rundu, čisto da vam malo skratimo, da vas ne smaramo s tim. A sad ćemo Impe i ja da se potrudimo. Trebalo je kamione izbaciti, brate. Da, šta je trebalo? Šta je trebalo? Kamione, jel? Kamione izbaciti drugi, a? Kamione! Puče glas upale, nešto. Znači, dobro. Ok, prvi level, jel se obrti u kut? Vidi ovo, molim. Impe, vidi ovo, molim te, šta s meni dešava, brate. Ovo ode gore, a ja dole. Vrati me, molim te. Evo, udaram te ja. Žuti mi je pomogao, brate. A ja udari u ovog žutog, on u tebe. Evo ja ci zvrn, pa kako ovo onaj si malo prije... Bravo, plavi! Nem plavi, ne! Ajde, da te vratim. Hvala. Jebi ga, malo si se previše. Ne, ovaj kamion, brate, nije ni začek. Ja ne znam kako ovi ljudi igraju. Jao. Ali kako se ovaj izvuče, ovako ovaj plavi s kamionom? Brate, ako sad ne pogine lik, neće nikak. Vidi ovo, molim te, na ivici me, brate, okrenu, sama kocka, eto. Šta sam te ja pitao malo prije? Ne mogu da vjerujem. Šta sam te sam pitao? Jesi to zaginuo već? Ja zaginio. Pa ovo nema nigdje. Runda broj 3, znači idemo mi, ako nas razumijete vi, ja, malo rimujemo, ali dobro, bolje i to nego ovaj da ginemo. Ne šore, da preživimo, malo duže. Hoćemo, brate, potrućemo se, ali Impe, mi se držimo sredije, brate, ali krene u kontrasmjer, et vidiš ovu. I gdje će sad kocka, nije još nigdje, sad će, gledaj ovo, mene već izvrnuli. Vidio ovo, molim. Mene odnijeli. Odnesoši me, ljudi. A, boras, ovo nema, nemoj na prvom... level da poginem. Vidi ovo, molim te, vidi ovo. Jes poginu. Pa nevjerovatno, ne moš ti ovdje. Impe. Preživi. Ja poginu. Preživi, nevjerovatno, ej. Kako si poginu? A ne znam, bura, neće više nikakav je ole uzeti, ti iskriv. Pa ljudi moji, ovaj, inače, Impe mi je rekao da uzmem kamione. Znači, kaže, brate, kamion su najjači. Pa što vidio sam ja prvi dvije runde poginu prije mene. Nisam. Kako nisi bila? Ne udaraj, bježi! Jaj, sekunda, et vidi, et što ti govori. Al brate, kako me izvrne, pa ovo je nevjerovatno. Daj molim, ja ne mogu da vjerujem, ej. Pa malo on mene nek udari, ja sam izvrnu. Služaj, najjači smo definitivno, ali da padnemo smo najjači. Ljudi moji, nema vezi, ajde, ispratit ćemo malo da vidimo ko će ovdje i šta će. Ali svidio, molim te, ja udaram ništa. Ovaj mene, brat, s monsterom malo zakači, ja okrene me. Brate, ne znam šta bi te rekao, šta misliš ko će da pobjedi? Mislim da će da pobjede zeleni. Zeleni? Ja mislim plavi. Neće zeleni pobjede. Plavi, zeleni neće sigurno. Ne, zeleni su. A ako žuti pobjede, dobro, ej, naš... Vidi, ovo sam ja auto trebao uzeti, ovo sam ih htio da uzmem, ali eto ti smo zeznu. Ovaj što vozi, ovaj Miki. Gotovi ovaj, Jus. Svi su gotovi. Gotovi ovaj. Ti. Ovo je jako brza runda. Viš kako sam ti ja. Jel zeleni?
Crveni majmune jedan. Aha, dobro. Crveni bolan bolan. Ništa ljudi, ja sam naravno da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, like, share, subscribe, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.